Pozdrav svima, dobro mi došli. Dobrodošli u moj novi recept i dobrodošli u moj brzinski video. Danas ne samo da ću vam pokazati šta ću da kuvam, nego ću vam dati jednu dobru ideju kako brzo i jednostavno da skuvate nešto. Posebno za početnike. Znači, eto ručka, a ne znate da kuvate, pogledajte moj video i naučit ćete nešto mnogo jednostavno. Za današnji ručak bit će nam potrebna jedna glavica luka. Ovdje u šerpici sam otrebila krompir, oprala ga, nalila vodu i seckala ga na kockice i napravit ćemo krompir pire, što je super. Treba će nam malo soli, malo bibera, treba će nam ovako dvije kockice gulaša. Znači, ove dvije kockice ćemo staviti u malo vode, izmutiti ih dobro i preliti preko šnicli. Pravimo danas šnicle. Treba će nam ovako mesa, ja ovdje imam pola kilograma svinjskih šnicli, tanke su, super su, ne moram da lupam, lepo su isečene i to bi bilo to. Znači, sada lepo idemo iseckati luk. Kada iseckate luk, ostavite ga na stranu. Treba će vam ovako jedna malo dublja tava. U tu tavu stavite malo ulja, stavljamo, kad se ulje zagreje, stavljamo šnicle, malo zapečemo šnicle i onda ćemo dodati crni luk. Pa da krenemo. Drage moje damice koje nikada niste kuvale, pratite moje postupke i nećete pogrešiti sigurno. Kada pravite ovako šnicu u sosu, bilo koji sos da je u pitanju, uvek prvo zapecite malo meso. Znači, kao što ja sada radim, znači uvek tako uradite, mnogo je lepše i ukusnije. Pustit ćemo sada meso da dobije lepu zlatkastu boju i da se malo zapeče i onda idemo dalje. Kao što rekoh, samo pratite moje postupke. Dok se meso ovako fino krčka, ajdemo ga malo posoliti. I malo pobiberiti. Neću pretrivati sa začinima zato što su kockice već začinjene, znači samo malo. Pečeno meso sam dodala malo vode, znači ovako jednu šoljicu. I to se sad i dalje krčka. Sada ćemo u to dodati luk. Dok se to krčka, uzmite jedan sud. Stavite dvije kockice gulaš. Nalijte u ovo malo vode. I sada ćemo to lepo da rastopimo. Poklopit ću meso. Smanjite malo vatru. Rastopite kockice skroz, ostavite to u stranu. Čekamo da se luk izdinsta. Kada se luk izdinsta, dodajemo dve kockice razmućene u vodi. I sačekamo još malo i to bi bilo to. Krompirići se kuvaju. I bližimo se kraju. To vam je taj brzinski ručak. Super. Uz to napravite neku lepu salatu. Imate meso, imate krompir. Savršenstvo za pola sata sa svom pripremom. Ja se iskreno nadam da se ovo vama ovako sviđa. Ovako nešto brzo. Nadam se da će se i vama svidjeti i cilj mi je da ne samo da vam pokažem kako ja kuvam i kako ja spremam. Naravno i to mi je u cilju, ali više sam za te ideje, znači da dobijete današnju ideju gdje je to nešto brzo. Naprimjer, ako radite, žurite, ne možete da stignete, cilj mi je da vam pokažem neke brze ručkove, a da pritom imate većinu stvari u kući. Ako nemate ovako šnicle,
Vi možete da iskoristite belo meso, juneće meso, govedinu, znači šta god imate. Uz ovaj sos možete da koristite šta god vam padne na pamet. Što se krompira tiče, ja sam se danas odlučila, na primjer, za piru, vi možete da se odlučite za pomfrit. Ne možete da ga ispečete u rerni. Znači, od ove moje kombinacije možete da dobijete 100 vrsta kombinacija koje vi možete da iskoristite. Možete da promenite sos, da stavite neki drugi, možete da stavite u ove šnicle kašiku brašna, malo senfa, pavlaku za kuvanje i eto vam fantastičnog sosa. Znači, svašta nešto možete da izmenite. Ja to većinom tako radim, znači od jedne kombinacije jela mogu da dobijem 10 vrsta jela. To je to, znači različito meso, različiti prilog, različita salata, različiti sosevi. Luk nam je dobio finu zlatkastu boju i nalivam sada ovaj sos. Dodajte ovdje još malo vode, možda 50 ml. Poklapamo i ostavimo da se krčka još nekih 10-15 minuta.